Paraj, evo. Ne znam, to, ne znam kako su nestale, na koji način. Brate, meni je krivo zbog tebe, evo te šalješ, ti kako ti šalješ sliku, ti. Dve sekunde, ma ne sekiraj se za moju sliku, ti ja 4 mjeseca odličnu sliku šaljem. Brini o svojoj. Šesis, tvoja krvna slika je super. Majke mi, ružno. Gledaj mišići, gledaj. Dobro, ajde pipi. I kreneš na mene, a ne, ja krećem ja na tebe. I svađaš se sa mnom 46 kg. Pa nemoj. Pa kakvi ti, pa ja se. Nemoj. Pa vidi, pa zamisli da ti ćutim. Ne možeš, brate. Ne diram te, ne diraj me. Mi na glavu si žila. Ne, ne diram te, ne diraj me. Kako sam ja to tebe diram? Budi fin, biću fina. Pre tebe, ajde. Biću predobar. Pa da se razlače. Ja, Marko, daj cigaru da zapalim. Zabezujem jakno, pa ću spustiti.